možda je, eto, nije anegdota, nego jedna, ja sam se čak u srednjoj školi istetovirao sam nešto i to mi smeta strašno. Mislim, to mi je, znate sami sad proces, sad se može skinuti, ali ranije. I mene je bilo sram, kad sam došao kod vladike da sam istetoviran, pošto je to nekako, ne znam kako to sada. Ja sam stavio flaster neki i pošto sam ja bio u dvoru tada 17 dana, pošto sam bio, nisam bio gost u dvoru, nego sam radio portret. Mislim, na poziranju smo radili portret, baš taj službeni. I sad ja nosim flaster na ruci. I nakon, pošto smo mi ujutro imali jutarnju i službu podnevnu, dakle sve, učestvovao sam ja u svemu tom, a slikao sam u vremenu kad je vladika imao, u stvari, svoje slobodno vreme. I sad nakon par dana mi smo sjedili ispred, ne znam, pijeli smo neku kafu ili čaj, ne znam šta, sad vladika govori, kao, Vladimire, kako je to vaša ozljeda na ruci kad toliko, ali ja mislim da se čak umeđu vremenu otišao u Beograd pa se vratio, ja i dalje sam sad drugi. Pa šta sad, da kažem, Vladiko, nije nikak ozljeda, rekao, ja imam istetoviranu tu neku, mene, jao pa da vidim, i on je meni, ja pa je to tako, onda je pitao, pa šta je to, pa šta preslijep? I tad je on meni rekao, pa to nema veze. Mislim, to sam ja napravio kao klinac, ali eto, meni je iz tog samog poštovanja prema mene je bilo, mislim, ja to smatram da ne trebaju ljudi raditi, da postavljaju, ja sam ostavio, pa nisam autoritet koji može da savjetuje druge, ali eto, tako to mi je bila jedna od stvari, koja mi je sad pala na pamet, kao što ovo sam vidio.